tri, četiri. Oh!
Hotela ti je prazan kako sirotinski noćvi, poganci ne račun. A na nito, pa te kak se denom retimo se, što se zabavi, jel? E, veme kupuva novi. No, ne si kupuva, ja pa rekao da te nema nika, pritisnula na srska snovu, a ne si mogla da si iskobeljaš i srdnjaš. E, mnogo se sekiraš ti za mene, pobrati, pepo, no, ali dobro. Ama kako ono se mene sekira, pa rika nju ima 100 kila, a mene ti, ne ti, ušal tel si, onda si predi, zmije ga, jame. Kaži mi, koji je poganac nastradal pod i plac sela? Pa jezite, niko je pravi. Aj, niko je. O nego, kakvi su ti gosjanje nalezli u hotela? Gosjanje? Pa neki kao, stark se si je reći u bradu i se smradi u Bosnu. On drr, a on nam hlada, pa uvala ko svile na mogu volja. Ludili su vremi! Pa dušecite su ti polni sa zbola. Na profesora toga će naripaju u bradutu, a na gospodicu će na polne krznuto. Pa će se češa dva dni! E, izvini, mi bela nema. A, ma nemoj! Yes. A jese nas, kad ni Tereza Kjesovija poja u dom armije, a? Pa prespa u nacional, pa kad se srnu svašta vi nakaza i očeša se kantoniči. Puti se, puti se! Nemoj mi kvariš reputaciju, bre! Dobro, možda smo zaradili po neku strinicu, a možda mi je živno neki probinja, ali, otpozite, ne znam, tude, sviti, jer je njena prskamo sa prašak za gole, nikada je gole nema. Isprskali ste, da. A malo tagaj i gosjanje više nema. Oj si četni šusta, a milicac Milenko i njegova mica, ki ga dodiše, se deše pri nas mjesec dana dok je na najdošli stan, jer je u radnom vrcu, a sjećaš se? Koj bre? Milenko! Milenko. Pa mani ga njega, on je debelo kožu se. Jeste, njemu stenice ne smitaju. A deka, pa ti znaju da je debelo kožu se. Dobro, znaješ li ti koliko je on će od deka iz Eloki bil milicajac u Belu Palanku? A, znaš? Ne, ne. Za čas mu litne šapka, to njemu ništa ne fali. Ne, ne, ja. Da li mi to? A ovo nešto mice milicajka mnogo počesto navrče pri tebe u bedbernicu. A, ma čim ti zapneš vratata i spuštiš vironkutu, ja se onda setim Mita Brići Milicajku tu. Mani se, bre, otek mora tu! Pa ja i Mita Milicajka smo rodbinski odnos. Dobre, dobro, rodbine su deveta kolena sa rodbine. Nego, ne znam ti ja odnosi od kasa okrilu rodbinski, samo tome sam... Čuti, bre! Milenko, samo što ne je došlo na kavejna ratu, čuti! Dobro, bre, dobro. Lele, svega. Dobro jutro, druže Milenko! Kako spaste? Izvolite, sedite, druže Milenko! Mito? A? Ili... Ti nešto drobiš od Otska, a? Koji? Ali? Ili, hoćeš li da te ja tebe ispratim malo na specializaciju na dva dni dole u podrum, pa ti imaš meni tamo mušteri, a ću cigani na tipiju panicku, a? E što te kada ruže mi lajku, pa ne to što lajku govori za drugaricu Micu, to ništa ne isto. Pojte, bre, ti tu je za Micu. Nekakvi čoteci u Belu Palanku spominješ, a? Aha, to li ja! Pa da, da. Ava, loše si čul, druže Milenko, ne su u pitanje čoteci, nego čoveče. Čoveci jeste. Kažem, koliko je čoveka u opsil drug Milenko dok je bio milicajac u Belu Palanku? Ako, brate, i trebe. I trebe! Pa ma pomijem smo to ispod kvačku pileću gradnju, bre. Ajde, evo, Lajko, ajde okrene vecicu da preturi tri kavetija da ispijemo. Pa posle će Mita da skreje vodutu da me briči. Ajde, povarkaj me! Zađe! Zagrće! Molim! A, jeli, a koji će plati to? Pa koji će plati? Ja će plati! Ti će! A ja. Sad će pano moj račun. Lajko, reći li nešto? Ne, pa rekao mi u Nacionalu, uvijek imamo tri sveže svarane kafe, jeste? Jeste. Evo sad, zagrit ćemo meni, češ li mu? I ratluk te li zabravi, ej! Jeste. Čujem, odmah stižu kafe! Lajko! Daj namjerno pročitam kako se dešavaju u Čehoslovačku. Evo.
izvolite. Opasna je situacija u Čekoslovačku, opasna. A Boga mi i kod nas se muti. Mnogo je opasna situacija u Čekoslovačku, samo što ne izbija rat. Slije rata! Rat, jes. Pa znači, došlo je vreme da se na plavi ne rezivira. Pa druže mi, Renko. A će, bude li mobilizacija? Očekuje se svakog trenutka. Još kad mi je merak da ošišamo vi pitlesi, što se celo veče pretakaju po korzu, da im zgrnemo neku paru. Znači, planiraš da staneš ratni špitlo, a? Ma ne. Nego se pitan kako su izdešali sa Salamom Četija. Neću da se šišaju. Beraju od mene kuda sam šebe. Pa niko ti ne kriješ što ti se namaljeva ramota. Te kveja frizura je donela moda, nova moda iz Engleske. Da, ono je strano. Ito, Fopserva mi duguje 120 banke i 8 dinara. Evo da naplatiš to, Fopserva je reakcija. Jeste, kad čika opelo, ajmo da skrati jedan mnogo mrmlje. Jeste, družim Lenko, nije put kad ispraćavamo da je Todora pokojnog. Ja ga ne razbra, krštevali ga, režujeli ga, praćali ga pri Svetoga Petra, sve se on isto. Dakle, Fopserva na kop. 250 čitaj dalje. Kalinka, profesor, 200 banke u krugu. Njemu trotu puta na pop. A što ti se? Teka, zbog njegove ti sedam padeža, moj ti pisman kolega srci i to bre u očni raz. Ne mogu dare da ga upišem u policiju, nikako. Ali moram ga namo na drugaciju. Boško zrak, fotograf, 150. Njemu će oprostiš. Što vam pođe? Čete slika džava. Što da mi slika, meni slika ne treba. Pa tebi ne treba, će treba za narodnu miliciju, to u tre poze. Sad kad te prijapsim, za to što će da nastane manje u kasu.